Ja u ovoj kući živim 60 godina. Dok mi je bio stari gazda, bilo je sve u redu. Sada je došao novi gazda koji nam pravi ovde torturu nad nama stanarima kojim smo zaštićeni. On gore ima sprat i steroje stanare i taj sprat je već 6 godina zaključan i gore je promaja i sve je otvoreno. Podrumi su puni vode. 6 godina ja njemu šaljem stanarinu koju određuje stambeno januara i juna meseca. I 6 godina on meni odbio taj novac. Jer mi idemo u stambeno i iz stambenog dobijamo kolika nam je stanarina na pola meseca. Njemu se to ne sviđa, to je za njega sića. Pre 3 godine me je prvi put poplavio. Zvala sam miliciju, zvala sam vatrogasce da otvore, pošto nikoga nema u svedoke, da se gore zatvori ta voda, niko nije pristao. Druge godine, prošle godine, na Slavu je poplavio isto. Nije se okrenuo, nije ništa, nije on pravdao se. 3. put sad je doživjelo kulminaciju, to je poplavljeno 4. februara, to je curila voda na sve strane. Nije teo da čuje. Televizor je u vodi, curi vodi iz njega. Mašina za veš koja je stara 40 godina isto, šporet isto, termopeć, izbio je kušlus, zamrzivač. Kaže, opština vam je dala stan, opština nek vas iseli. A 3 godine me je majao da nađem neki stančić tu koji će njemu da ostane posle moje smrti. Ili mi je davao neku siću i predlagao da deca dignu kredite. Moja su deca nesposobna za te stambene kredite. Niko ne aje da dođe. Ja ne znam šta ću i odakle da krenem. Prvo struja mora da se uvodi. Pa treba da se kreči. Pa treba da se nameštaj kupuje. Ja to ne mogu, ja sam penzioner. Moje je po zakonu da svoj deo održavam, da sve to bude u redu. A pošto je on plavio, on treba da snosi sekvesencija neki i krivicu neku za to. Ne znam koga da zovem, kome da kažem više. Pripada mesnoj zajednici Medijani, pogledajte, vidjet ćete. Ne znam ni odakle da krenem, ja nemam para da to sve uradim. Moja je penzija dovoljna koliko da kupim lekove, da preživim. Zimi ne mogu da zimujem ovde. Ne može da se zgreje, odozdo su podrumi, puni vode, zbog onog sprata odozgo njihovi. Gore je promaja, sa svih strana duva. Za ovu kuhinju i sobicu meni treba 10 metra drva i 2 tone uglja da se zagreje. I čim otvorite prozor, vrata, ode toplota, nema. A ovamo kupatilo i nema čime da se greje, u hladno se kupa. Ja slavim Tita, jer najbolje sam živjela za vreme Tita, dete sam i na more vodila i svugde. A Slava je ovde, Kandilo, samo smo ga skinuli za ovo, i Kandilo. Moja ćerka slavi tatinu slavu. Ja poštujem sve što treba da se poštuje. Ja sam zaštićeni stanar. Imam rešenje. Nikako ne može da me izbaci i da me istera. Jedino kad mi da adekvatan stan. Ili boljeg od ovog, ili ovakav isto. A ne, i ne može da me izbaci. Ja ću da sedim ovde, makar se mrzla, makar pao ceo plafon, sve da padne.